Rukometaši Pirota završili su sezonu pobedom i na kraju zauzeli šesto mesto u prvoj ligi isto Grupa B sa 13 osvojenih bodova. U poslednjem kolu savladali su Halikeji, drugu ekipu Dubočice 54 iz Leskovca sa 36-33, poluvreme 18-16 za Goste. I ovoj utakmici bilo je mnogo preokreta. Iskustvo i snaga bili su na strani domaće ekipe, mladost, spretnost i brzina na strani Leskovčana. U neizvesnoj završnici Pirot je pobedio sa 36-33. Kapiten Dimitrije Cvetković opet je bio najbolji i najefikasniji sa 12 golova. Iskusni Simonović je postigao 9, Gogov, Gligorijević i Živković po 4 gola. Odlično je branio Moksin. Kod gostiju, Gavrilović najefikasniji sa 8 golova, Denić je postigao 7, a fenomenalni golman Mitić imao je čak 12 uspešnih odbrana. Iako su se gosti žalili na suđenje, treba reći da je Pirot sasvim zasluženo stigao do pobede 36-33. Pa kao što sam i neavljivao pre toga da je ovaj, Mada, i, mada i, i veoma kvalitetna ekipa sa tim što je pojačena sa par igrača koji igraju u Ahrus ligi. Znači, njihove dva igrača su iskusna, jesu mlada, ali su dosta iskusna. Videli ste da je to bila tvrda utakmica, ovaj, momci su izginuli na terenu. Pobjeda nam je bila bitna zbog konačnog plasmana na tabeli. Sa ovih dva boda ovaj, smo trenutno šesti, i sve zavisi od rezultata u ostalim susretima. Moguće da budemo i peti što nam ukoliko dođe do reorganizacije, daje šansu da ostanemo u... Da se sve uzme u obzir, pretpostavljam da možete biti zadovoljni ovoj sezonom, nekako smo se potajno nadali da možemo i više, ali ovo trenutko ovo je realnost, ja bih rekao. A, tačno, znači ovo je realnost, očekivali smo mnogo više, čak smo očekivali možda i borba među prve tri ekipe, međutim ekipa se iz kola u kola osipala, ovo, što zbog obaveza na poslu, ško, što zbog škole, krpili smo se iz utakmicu i utakmicu, mislim da je ovo maksimum trenutno od naše ekipe. Omladinski rukometni klub Piroći u narednoj sezoni igrati u prvoj ligi Istok. Prvak Vlasotinci igraću u baražu za plasmanu Super B ligu, a iz ove lige najverovatnije ispadaju Niška Banja i BSK Heba iz Bujanovca.